Veliki pozdrav svima ljudi, sa vama je tu ponovo Đuro Jet. Kao što vidite, rekao sam, nabavit ću skin, nabavio sam. Da, rekao sam. Da, ovo će biti moj skin i ja ću njega koristiti i tako sam. Pa, red bi bio da krenemo. I ljudi, kao što vidite, evo nas u prvoj partiji. Da, mapa je malo loša, ali okej. Sa 20 sekundi kreće, to je 10. Ono, sve, vidite, sam vrlo lep. I imam najljepši skin. Trvamo pročest, okej, to su solidne stvarčice. Dobra. Sada imamo ovako tu dole. Oho, Pa ovo mi se već malo više sviđaka. Tu... Ok. Jel si ima neko za jet? Ja. Ovako, i napišem u poz za jet. Ok, onda tamo neki lik. Pam. To je ta lik što je napisao baš sad poz. Nažalost, skinut je. Ti mogu odatle padneš. Da, ti bi odatle mogao padneš. Ili bi ja mogao dođem da ti pomognem da padneš. Dobra, regeneration pot. Svi bog da ne failamo perlom. Ovo je prva partija, ponovo ćemo igrati 5. Good guy, good luck. Tamo ne vidim nigde nikoga, tako da ne moram se baš bojim. Ode i ti. Gore lik, paaaam! Okej, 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 okej. Okej, naš je. Trebao bi da je naš, da. Ezvin, ezvin, ezvin. Da ljudi, to je prva pobjeda i vidimo se u drugoj. Da ljudi, evo nas u drugoj partiji. Rekao sam poz u drugoj, ono moglo da se misli pobjedi, ali dobro, u drugoj partiji. Ponovo je glupa mapa, na onoj prošlo smo pobjedili. I vidit ćemo. Šta ćemo u ovoj raditi? Bum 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 bum. Ovdje su često, ja mislim, imaju samo dva i oba dva su gore. Koliko znam. Da, nisam pokazao, pokazat ću vam skor. Ili ću baciti sliku, vidjet ću. Vratno ću vam pokazati da ne bi bacio sliku, se ne bi ja mučio, se ne bi vi mučio. Lik je kupio onaj dobar bow. Ne. Kako smo se izvukli. Gdje je ovdje? Pam. Ne. Da ljudi, sada ćemo ići u treću partiju. I ljudi moji, evo nas u trećoj partiji. Ovdje mogli ovako. Meziđača. Prvo smo izgubili, ali smo odmah nas ščepali da... Fuj, baš su bez obraz. Dobro. Ova mapa baš nije loša, kao što ste vidjeli, uzao sam kit. Ok, to je izgled Đura Nović. Finom. Neki se počeli da me prozivaju kako mu kopiram nik ovu unu. Ne znam, ljudi mene tako zovu u RL, tako smo svi naučili in-game. Tako gdje, na kom god sam serveru, bar me neko poznaje. Tako da, ne znam šta reći, on jes. Nek me pitao da li sam kupio skin ili je premium, odgovorit ćemo u posle partije. Treba li se zavuku dole. Pa dole ima čest, ja to nisam provalio. Jao, mene nuba, jao. Jedno ga tamo nekaj. Ajde, dođi. Dođi, pa dođi. Dođi. Daj baks. Nećeš da dođeš, da te se malo igramo. Idemo, hop. Znači ovdje dole ima često, nismo znali. Dobro. Ovako.
Čekaj, oni si... Dobro, nerviraj me ove ograde i ovo ovdje mogu se ladne s glitchom i da padnem. Zatim postavljam negdje blok. Ljakić. Šta ćemo mi sad ovdje, ja ne znam. Uhuhu, ne lik ima bol. Tako da moram ići sad od ostrava do ostrava. Možda je nekom je ostao... Bol. Uhuhu. Okej, idemo dalje. Primetio sam se počeo da me gađaju, tako da... U, za koliko da padne. Ne znam da ste vi to primetili, ali... Malko mi je falilo da se preturim. Se rasprsnem u vojdu. Eto. Okej, GG za tog momka, nema koli me je ubio. PvP boy, svaka čast za njega. Idemo sada u četvrtu partiju. I ljudi, evo nas u četvrtoj partiji, da zagrevamo se, zagrevamo se, kupit ćemo ovakvu kit, ponovom. Izvinite, malo brzo pričam, ne znam nekako, uživeo sam se, idemo dalje. Četvrta partija, ovdje nas ima dosta i voleo bi da malo rektamo nekoga, ne znam koga, vidit ćemo ko prvi naleti. Idemo to, Sordek ćemo da uzmemo da neko ne bi došao, pa uzeo pa nas pa se kilo sa njim. Armor nemamo, da, jao, nemamo armor. Dobro, polako, dobit ćemo armor, polako. Ljudi, ali sam se nešto zaukto. Kako se to već kaže? Zakuhto. Ma otkud znam koga jebe. Da, ona se, fin. Idemo, brun. Ko je to? Dino, joj. Miki moj. Ja bi došao da samo da si moj. Joj. Ma stani da te kilam, nemoj da bežeš, neće ništa da te boli, samo ćeš da zaspiš. Oka, hok, ovo ima dobar sordek, ima jači sordek, tako da moram ovo, bim, brum, ima jači sordek, brum. Hoćemo gepla, nemamo gepla, bim. Ali jači, alo, sram vas bilo, ne mene, ja sam fino dete, ja sam... Slušao roditelja cijele godine i sve to tako. Idemo jedan kilo. Opa! Hop. Gotovi smo, nema nas, mrtvi smo. Nismo, ali ćemo. Bum, to. Pam. Ovaj će nas dobiti. Ne znam zbog čega, ali imam osjećaj da će nas dobiti jer lig, ne znam nija kako se PvP-a, nekako se čudno PvP-a. Ljudi moji, umorik se. Pita me lik ili snimaš? Poslije ću ti odgovoriti, Boraz. Lukica, ne znam ko je to. Nekad sam vidio lika na F5, bok. Na F5 sam vidio lika. No jasno, čurak, jednog tamo. Bim. Ćao. Ajde padni, tako, viš da si sam. Pa nema tu, nema problema. Ena, ja sam Svinovo. Idemo bim. Uaa, pobjeda, momci. Znači, ovo je četvrta, idemo u petu. I ljudi, evo nas u peto, ponovno ćemo kupiti neki kit. Idemo, Viteros, ne znam, graditelj, jao, koji će mi djavo to, jao, duša me mučena boli. Idemo, valjda ćemo ovdje uspjeti, idemo, valjda ćemo nešto uspjeti da uradimo. Ćao. Graditelj. Ko da ništa nismo dobili, ali ajde. Da li ih me pitao da li snimaš, ja sam mu rekao da, jel si s neki? Kako misliš jel si s neki? Ono u vezi ili jel s neki snimam? Šta je, daj, ne zanima me. Šta će se ovu partiju radim? Da, peta partija koja treba da ispadne najbolje, ispašće najgore. Šta ja sad radim? Napijem Wood Sordik. Pa šta ćemo, ajmo se bridžamo. Tamo je lik, i tamo je lik. Ćao!
Ćao, imaš bol. To je fino od tebe da imaš bol. Je, daj mi jednu ideju. Ćao, kako se prije nisam sjetio. Šop. Ender pearl. Da, da kupim stone. Stone. Sword deck. Idemo ovdje iz. Okej, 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 okej. No ih tamo timeri, a nisu. Gde sad timeri da još i oni ne iđu? Gde si, gde si, ća, ća. Ća, ća. Tika taka dum dum, easy peasy. Ej ti bre, tamo! Pogodi ga! Pu, bak suze! Tam ne treba... Tam ne treba... Ajmo tebe časko, prvi ti! Ajde! Ej pa ja, što ja nosim stone kad sam imao iron? Hello? Hello, hello, hello. Ej bre ti, ej bre ti. Idemo dalje, eno klik, ja pa co, pa sto nisi došao ranije. Omašili smo perlu. Omašili sam perlu. Oj, joj, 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 joj. Idemo ovako, idemo ovako. Bum, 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 bum. Gaj samo, bum. Bium, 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 paum. Ti si otišao. Imam. Bum, bum, bum. Ajde, pojdi to. A! Ne! Prebacio se slučajno na bow. Paum, paum. Paum, paum. Paum, paum. Nisi fair, alo! Nisi fair, lagaš. Nisi fair, neću tako da umrem, nije mi suđeno. A ne. GG. GG. Pa ljudi, to je to što se tiče ove epizode, vidimo se u sljedećoj. E, ne izbacilo nas, ej. E da, ćao.